Zavisimo od koča koji... Jao, brate, izgleda nisam snimio ovaj deo. Ima šansu. Ovo je pička. Vodimo ih cirka 600 poena. Prekidalo mi se snimanje, izgleda nisam snimio ovaj deo baš. Tako mi Čokejčić. Zašto? Ja sam Hunter. Što je ovo? Ma, ovo ću nešto bolje. Ja sam svinje potrošio. Tu si ga pametno potrošio baš. A koji će mi kurac? Šta s njim da radim, brad? Pa, realno. Dobijem chargera. Šta? Brat, Peter i Chucky. Da ne je ovdje... Hunter. Zato ja sam se ponovo negdje u kurac je, šta je, kako se ubijem? Skoči u vodu. Čistneš ako ti... Si smorio. Ajde, Mare, dobi chargera. A šta da radim kad ne mogu... Mada ima ovdje ova rupa. Čak da će dobijem ja po svoj prilici, pošto ne znaš šta da uradim. Boomer, brad. Peter. Ajde i Chucky da dobijemo i onda se ubijemo svi kolektivno. Uspeo spit. Vidiš šta radim, brat, bot? Čim si upao vodu? A, sa ovim konterom. Imaš Mare još šanse, imamo još šanse ako dobijemo charger da ih bacimo. 3 šanse. Ne, ali nije tu... Ti si, brate, isključio opet chargera, brate. Evo ga charger. Idu u kurac. Ali ajde, nešto na šansu. Koji si isključio charger? Ej, bacam ovu na ivicu. Hvala na ivicu. Na ivicu sad. Bacio nekog. Stanje visi, ajde nju. Da, brate, gledaj spawn, brate. Samo gledaj. Mogu da nas stignu jako lako, brate. Kidajte ovog tamo. Ajde, ali se hvatite sad. To. Pao je. Pao je. Tank. Ko je tank? Sad će da bude neko. Ostavili Jure su poene. da. Ajde, ko je tank, ko je tank? Charger. Ajde, požuri. Čurko. Tišina. Padni. Nije pao. Pao je.
Ajde, ne piši sada i kola. Samo baci kola, Pusti samo kola, baci samo kola. trči ka njima. Ne, samo baci kola, udaraj kola. Aj, vulete, nazad. Gdje? Pa krenuo da trči, uzet će poene. Drž ga Black. Gdje je on? Ne mogu se sponovim, svi me vide. Čekajte, uvatit ću ga sa smokerom. Uvatio sam ga, pusti ga. Ne kolima, brate, da radiš ništa. Ne da bataš kola, Ne dire ništa. Pa ne, brate, ne. Dobro je. Dobro je. Joj, brate, koji ti je kurac, brate. Ne, ova igra nije zdrava za mene. Kako si ti zavriš to, brate, to je strašno, brate. Da, šta ti je? Ne znam, uživao sam se.